Zašto me ova buva stalno ujeda? Zato što je gladna. Kada te buva ujede, hrani se tvojom krvlju. Ugrizla me buva vampir! Sada ću da postane vampir! To se već događa! Natriče, vampiri ne postoje! Nema veze, ovaj slab me ubija! Sadi, pomozi me, molim te! Treba mi! Meni treba više! Oh,